Hajde čujemo gledatelje, da li... Samo mi ako smo pravi peščenačani, a i jesmo... Peščeničani, majmune. Pesteničani. Kako? Ma jebi. Nemoj me zajebavati. Ne zajebavate, majke mi, ja govorim. Peščeničani. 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 Šta se smije skretenčina? Kaj? Peščeničani. Peščeničani. Kaj? Ne peščeničani. Ajde. Ako smo mi dobri peščeničani, aj govori, peščeničani. Puknićte šakom, nemoj mene zabavat svake subote. Koja ti je pička materna, ostav me na milju već. Ako ne znam izgovoriti, da Bog da tebi Bog dao sve na svijet što je meni dao. Što je tebi dao? Što je meni dao. Pa tebi je dao ništa. Pa ništa. Da Bog da i tebi. Kreten si. Ti si kreten. Da ti nije društva, ti bi crkavo od gladi. Koje društvo? Ovog društva, ne seji. Nemoj da pričam. Češ reći da ima mali pimpik, jel da? Da. Pa to već znali svi. Pa. Ali je Maradona. Je. I liči na tebe. Liči. Majki moj. Da i... hoćemo mi... Čuje. Aj reći, mi peščeničani. Neću. Zašto? Neću, jer ne znam. Pa ti si Hrvat? Pa jesam. Aj kaži, mi peščeničani. Neću. Mi Hrvati. Ako su ovaki Hrvati ko ti, stvarno. Ako su ko ti lopovi i džepa još i onda ja da izvine Hrvatska, jebem Hrvatsku. Alo, nemoj jebati moju domovinu. Ja sam rekao da i ako su takvi kao ti, da izvine Hrvatska. Aj kaži peščeničani. Neću. Aj majki ti kaži. Ma neću. Aj bibe ti tvoje. Aj reći peščeničani. Nemoj mi moju... Bibe ti tvoje, dobro. Nemoj bibu uzmat. Aj reći peščeničani. Tema je ševa. Da, tema je ševa. I kaj se, ajde. Pa kaj?